Pozdrav svima, evo nas u jednom novom klipu, ono što sam vam jučer obećao. Naime, ovo je peti klip koji snimam vezano za Rakovicu 65, odnosno 76, pardon, koju je Aleksandar Đirivić radio. Uh, krenem snimim, on kaže, o, čekaj, updateujem, ja krenem snimim, o, čekaj, i ovo moram, ovo i ovo, nikad kraja. Ovo je neka finalna verzija, rekao čovjek da neće više se bakći sa tim, da je to. Mod dolazi u dva modela, znači sa kabinom i bez kabine. Također imate opciju izbora dva motora, 70 i 76 konja, što je korektno, jel? I sada ću ja da jednu njivu malo poorem, potanjiram, ali malo ćemo da čujemo mi taj zvuk bolje, da vi čujete kako to izgleda. Uzet ćemo jedan plugić, nebitno koji, tanjiračicu neku nešto, pa ćemo da malo probamo to, pošto nemam normalnu tanjiraču, morat ću da uzem normalni plug. 76 konja, pa probamo trobrazni, mada mu je mnogo, ali uzim da je mali. Sam plug je mali, tako da zvuk je pravi, originalni. Mi ćemo sada da vidimo kako Rakovica izdržava ove teške uslove. Mnogo mu je 3 braza, ali nije to bitno. Kao što vidite, dimčina kulja na sve strane. To je ono što se od ovog moda i očekuje. Dobro, blato, to je već viša sila. Ne bi dalje. Mnogo mu je trebali mali plug, pa držat ćemo, to ne bojim. Igram na tastaturu pa nemam baš osjećaja neko. Blasta ako hoćeš. Ovo sam inače ja, to je moj pravac. To je sve samo nije pravac. Ali dobro, nema veze. Ne parkiramo u ladovinu. Ovo je neka posebna kabina. Kao što vidite, svetla, perfektno, savršeno. To nije moglo da ispadne bolje nikako.
To je ono što se meni posebno sviđa, znači ova svjetla su mu ono, do jaja. Bukvalno i brutalno izgleda, ono, nemam šta da kažem možda. Majke mi. Mi bi se tebe nađu neki kultivatorčić za njega, pa jedino ovo i to mu je možda i veliko, a možda i nije, šta ja znam. Joki nije, ali dobro, ne veze, ajde. Ipak mu je preveliko. Nema veze, ajde. Imao sam ja tih kultivatorčića, to se poizbacivo je. Ovo su veliki. Stavimo petrobrazni pa polako. Sija, interijer, kad ugasi svjetlo. Neka sam majstor za pravac, a? Idemo niš. Nešto je ovo gužva, mnogo je zaglavila se bok te mazi. Ovo ja ovo namjerno radim, narode, nemojte šta zameriti, malo da je... Ovo... On sad pokušava da izađe, ali to je potpuno bezuspješno obzirom da se zakopala totalno u... Narode, da ne dužim dugo, ova rakovica je po meni savršena. Perfektna, idealna. Aleksandar je ne vjerujem da će je dati. Ne vidim zašto bi je dao. Mislim, svaka čast svakom, ali... Evo. Njegov radi trud košta. Ja mislim da će je prodavati. Mislim da će je prodavati. Na vama je da li ćete je kupiti ili nećete. Možda i da nekad neki mod, ali kako je krenulo, boga mi... Sumnjam da će to da se desi u skorije vreme. Kada vam kažem, od mene toliko. Vidjeli ste, ide lepo, radi lepo, 3 brazila mu je mnogo, ali ovaj plug mali, pa samim tim to i nije toliko strašno. Dimčina kulja, radio bi mod savršen, ne znam šta drugo da vam kažem. Ja sam malo orao, planjeračicu nemam neku adekvatnu, ali nabavit ću i to jebi ga. Narode, pozdrav od Mareta, vidimo se u narednom klipu, uživajte.